Hanna Devana su Akademiji Tičarević, ti se pripremaš već tako 5 nedelja ovde. Već 5 nedelja. I za Australian Open, to ti je drugi Grand Slam na kojem ćeš učestvovati, juniorski Grand Slam. Ali prvo da se vratimo malo na ovu godinu koja je bila dosta dobra za tebe, barem po mom mišljenju, pa sad ako možeš da kažeš i šta je to bilo najvažnije i kakvi su tvoji utisci ove godine. Pa, ova godina dosta je bila solidna, da kažem, nije bila baš kao što sam zamišljao, očekivao sam nešto bolje i mislio sam će biti bolje, ali opet ne mogu da kažem da nisam zadovoljan, bile su te dve titule u New Delhiju i u Berlinu, prva je bila u New Delhiju druga kategorija, a u Berlinu bila prva kategorija. To su skoro najjače kategorije, da, tako? Da, onda sam igrao i finale u Austriji, isto ovo leto, ja mislim da je bilo pre par meseci, tu sam finale odigrao, i to nije bio neki loš rezultat, tako da, solidna godina. Da, takođe sa reprezentacijom. Da, sa reprezentacijom, da, to je isto, zaboravio sam da kažem, to mi je možda čak i najdrže smo ostvarili. Bili smo, završili smo drugi u Evropi i treći u svetu, da kažem, na tom juniorskom Davis kupu, tako da, to je isto solidno, dosta rezultat. Da, to je, znači, generacija 2003. sa Stefanom Popovićem. Da, Stefan i Petar, sa trenerom, ovim, Vladimirom, da, Vladimir Krstić, da. Znači, bilo je zanimljivo, videli smo mnogo i slika i lepo ste se i družili. Da, super. Čini mi se da je atmosfera među vama odlična. Iako postoji rivalstvo, naravno. Naravno. Ti si počeo još 2018. godine na ITF turnirima da se takmičiš. A pre toga, samo da te pitam, kako ovde teku pripreme i kako, recimo, u Akademiji Tipsarević izgleda tvoj jedan prosječan radni dan, prilike ukratko neko? Pripreme dosta je naporno, dosta se trenira, imamo 4 treninga dnevno, 2 tenisa i 2 kondicije. Sad moj dan, kako da kažem za danas sam imao kondiciju od 8 ujutru do neki 9, 9 i 15, zavisi kako šta i kad radimo. Onda sad imam neku pauzu, nešto da pojedem i imam trening opet do 10 tenis, to je od 10 do 12. Onda imam pauzu nekad do 3, nekad do 4, zavisi kako se dogovorimo. Onda imam još sat vremena tenisa. I posle od 5 imam još jednu kondiciju i posle toga koliko stignem da se oporavim i stegnem i odmah da zaspem. I tako svaki dan? Da, svaki dan. Ti imaš 16 godina, ali opredelio si se za ovo, za vrhunski tenis i... Jes, ne može drugačije. Ne može drugačije, nema prečice nekoj. Znam da ovde vidim i slike i tako, i sad ćemo i slikati, znam da ćeš ovde trenirati sa Richardom Berankisom koji je vrhunski svetski igrač. Kako ti je ovaj... Kakvi su ti utisci kad možeš da treniraš sa našim i svetskim vrhunskim igračima ovde u Akademiji? Pa mislim, to je stvarno jedna čast da ja tako mlad mogu da treniram s njima, ipak su oni top 100 igrači i mislim da mi to dosta pomaže u mom tenisu, skroz onako drugačije kad igram sa juniorima i sa takvim igračima kao što su oni, mislim da može to dosta da mi pomogne, bolje da se spremim. Dosta je, ono, zahteva više i da se krijećeš i bolje se namjestaš. Se nekako brže dolaze te lopte. Kad igraš sa njima, tako da mislim da mi to puno znači. I što se tiče Grand Slema, sad ćeš učestvovati na Australian Openu, a u septembru si učestvovao na svom prvom Grand Slemu. Kako to izgleda, kakva je uopšte atmosfera, po čemu se razlikuju ti turniri od ovih drugih? Pa, znate kako, dosta sam bio u šoku jedno, prva 2 dana bio sam šokiran, ipak nije to prvi put da idem na tako velike, to su stadioni ogromni, otko znam, i dosta igrača sam sretao, gužve non stop, i dosta ovi popularni igrača, da krenem od Federera, Nadala, Monfils, svi ti igrači su bili tamo, da. A njima se malo slikati već kako uspeti. I onda dosta mi je bio sam, da kažem, u šoku ta prva 2 dana, onda se malo privikneš i dobro je. Što se tiče rezultata, nisam bio baš najzadovoljniji, ali dobro. Dobro, znam da si igrao i sa nekim starijim dečakom, ali uglavnom su svi stariji, da, to ko je, da, tako. E, dobro, Australijan Open, tamo je vruće, koliko vidim i neki požari i svašta, ali ajde, valjda će se malo ismiriti, vrućina te očekuje sigurno. Sigurno, da. I ovako i onako bit će vruće, vidit ćemo. Da, neko prilagođavanje će morati biti. Eto, želimo ti uspešan nastup na Australijan Openu i sledeća godina, eto, da bude i stepenica više za tebe. Hvala.